i odjednom se zatamnio ekran. Vrata su bila otvorena jer je bilo toplo. Ja sam tako kriknula. Ja mislim da ni Rik Jelena nije bio takav kad sam videla zamagljen ekran. Sve živo od komšiluka se sjatilo. Ja sam ostala paralisana. 3 dana, do ponedeljka, ja nisam bila sigurna, niti je ko ušao u ovu kuću od šefova ili, ne znam, direktora ili njihovih kolega, da mi uđi, da mi saopšti da mi je sin poginuo. Imali smo kučku Džinu koja je cvilela tu oko mene i razne vesti su tih dana prenošene iz priča tih da se oni kriju, da su negde u podrumu, da se javljaju mobilnim telefonima, da su živi. I kada je došao ponedeljak, ostala sam jednog momenta sama. Ja sam jednostavno iskoristila moment da krenem sa kučkom, da ja idem u istragu, jer je ona bila njegov pas, pa da vidimo gde su. Ja sam imala na sebi bile nešto kišno, neko, bar ne znam kako je bilo vreme, sa Nebojšinom i nekom crnom jaknom i sa Džinom na povocu, i on me je odvezao do Takovske 10. Ja sam prošla pored onog glavnog ulaza, pokušala da uđem, međutim tu je bilo obezbeđenje, nisu htjeli da čuju da me puste. Ja sam onda krenula gore uz stepenice do same ruševine. Tamo sam zatekla jednog oficira i Jovana Ristića, i oni su velikim kranom raščišćavali one ruševine. Ja sam se odande vratila ponovo do ulaza u Takovsku i naišla na automobil iz kog je izašao tadašnji sekretar Jakovljević i moj rođak jedan sa njim. On je izašao kao iz samodne piste, sa jednom takom blještavom, čistom, belom košuljom, kao iz za mene je valjda to delovalo užasno, i pokušao da me smiri i uveo me u zgradu, negde desno znam, i tada mi je, molim vas smirite se, jeste, vaš sin je nastradao, danas je to objavljeno i u štampi. Tako sam ja saznala krajnji ishod smrti mog deteta. Ja sam kao majka držala govor svom sinu na odru. U oči sahrane moga sina napisala sam jedan govor u kome sam se zavetovala da ću sve krivce izvesti pred lice pravde. Sve ovo oko tog događaja palo bi u zaborav da se nije krenulo sa jednom borbom protiv vlasti i protiv onih koji su ih pobili. I onda smo radili na traganju za dokazima, na sudskim procesima, na postavljanju spomenika, na izdavanju knjige, na dogovoru sa televizijom i pritiskom na televiziju da se taj dan na neki način obeležava svake godine. Zatim je osnovan fond 16 za pomoć porodicama, zaposleni su mnogi članovi porodica.
Televizija je posadila 16 onih japanskih šljiva valjda i tada se pojavila sa osnivanjem Igrajmo za 16. Dotle su ćutali. Evo, to je bilo sve. Do sad bi bila mahovina. 3 godine je rađeno na knjizi Tišina u Aberdarevoj. Radili su Nebojšini drugovi, Zoran Janić i Miroslav Bojčić. Ja sa traganjem za dokazima i mnogo puta smo se eto, skrivali da to radimo i 2006. je knjiga izašla i bila promocija. Ja sam nakon 40 dana krenula sa pisanjem pisama. I prvo pismo koje je otišlo u optužbi za ovu tragediju, nezavisne novine su objavile. I krenula sam u tu borbu i okupila smo se porodice i krenule zajednički i našle advokata. Tada nas je okupio i gospodin Vojin Dimitrijević. Mi smo pre nego što je tužen Milanović tužili preko Centra za ljudska prava 17 zemalja. Ja sam bila u Strasburu na tom suđenju i naravno oni su nas odbili jer nismo članovi Evropske zajednice. Tadašnji direktor Dragoljub Milanović osuđen je za nepoštovanje naredbe 37, a izdala ju je savezna vlada, a nije osuđen, niti je raspravljeno o ubistvu sa predomišljajem za 16 ljudi. I osuđen na 10 godina, izašao je i sada se šeta ovim Beogradom, a naših nema. I sud je prošao to onako ovlaš tek da prođe, tek da se nešto uradi. Toliko stvari je ostalo neraščišćeno, neprihvaćeni svedoci. Dokumente, ako bilo koji dokument pripremite i date ga, jednostavno se ili svedok umiri, nema ga više, ili tog papira nema. Glavno, eto tako je to sve. I do današnjeg dana se krije. Nije on sam, on nosi tu krivicu u sebi, taj muk, tu čutnju, to skrivanje, komu je to naredio, a mislim da će jednog momenta pući i da će morati da kaže komu je naredio da ih ostavi. Jer je on imao prava da izađe, da ih izvede napolje, da naredi da izađu. Kao što je Vojvodić došao i izveo svoju ćerku na 2-3 sata pred. I ti svedoci koji su prisustvovali tom izvođenju nisu pozvani na sud. Onda vam je jasan kakav je taj sud. Javni tužilac A nije progovorio za sve vreme 18 ili 19 procesa. Atmosfera od 8. 9. aprila bila je vrlo napeta i prosto su očekivali kad će biti bombardovanje. Među njima je postojao dogovor, da jedan interni dogovor, da onog momenta kada jave preko crvenog telefona koji je posjedovao i moj sin u masteru, da se pustimo krančeve rukoveti i da oni na vreme izađu.
A, pa ja imam osjećaj krivice. Osjećaj lične krivice što sam ga pustila. Jer smo svi znali da će biti, da će bombardovana biti televizija. A gledajući njega i njegov karakter, sam mogla nešto da uradim momku od 26 godina, da ga zaustavim na tim vratima. I ja osjećam krivicu što nisam otišla možda te noći da ga izvedem napolje. Jer je toliko prosto mirisalo na bombardovanje. I te večeri kad je krenuo na dežurstvo, ja sam ga molila da ne ide tu na vratima u predsoblju. Rekla sam, molim te, odustani. On je rekao, ako ja ne odem, smena će doći. Doći će neko drugi. I šta misliš, ako taj pogine, da ću ja da živim? Mene ne interesuje život posle toga. Niti bi ja živeo da je neko poginuo umesto mene. I eto, tako je otišao. Negde oko 10 smo se čuli. Bilo je prepričavanje, ja sam saznala od njegove ove drugarice da je bilo prepričavanje da se sprema bombardovanje te večeri, a da čekaju da im se javi. Da im se javi. I nije im se javilo i sačekali su bombe da im padnu na glavu. Evo to je priča. Onda su nastali košmari, ne možda odmah, ali su ostali, nisam mogla da spavam, ja nisam spavala ni do tada, ali ako me uhvati san nekih 5 minuta, i to uvek u vreme kada je 5 do 2, tad me uhvati san i za tih 5 minuta ja trčim pored crkve Svetog Marka i zovem ga da izađe. Evo to je što sam nosila taj strah, što sam očekivala to, a nisam ništa uradila. E to je ta krivica koju i dan danas ne mogu da prevaziđem. Ja se osjećam krivom zašto sam ga pustila. Nisam ja jedina majka. Zbilja nisam jedina. Koliko hiljada ovih majki, tih mladih ljudi je u ovoj Srbiji. I ćute, i pate, i žive. Vi imate u Kraljevu 70 mladića koji su nastradali. I onda je došla jedna žena, kaže da je pobegla iz kuće. Pobegla je od muža, od svekre i svekrve, jer joj ne daju ni da plače, ni da tuguje, ni da se bilo gde pojavi da je u žalosti za sinom, ni da prikaže to svoje dete. E koliko takvih majki nepoznatih, neidentifikovanih, neimenovanih ima u ovoj Srbiji da ćute i da trpe? Ona bi progovorila da sme, ali ona otišla da je iz kuće, da porodica ne zna gde je. Da bi se sastala sa nama, da bi podelila tugu. I kad god se sastanemo, mi delimo tugu. Ja sam i sad, 23. kad smo bila, mi 16 godina svakog 23. smo kod spomenika. Zašto? Jer delimo tugu, ne živi svaka za sebe. Jelica Munitlak, 27 godina, šminker. Ksenija Banković, 27 godina, videomikser. Darko Stojmenovski, 25 godina, tehničar u razmeni. Nebojša Stojanović, 26 godina, tehničar mastera. Dragorad Dragojević, 27 godina, obezbeđenje. Dragan Tasić, 29 godina, električar. Aleksandar Deletić, 30 godina, kamerman. Slaviša Stevanović, 32 godine, tehničar u razmeni. Siniša Medić, 32 godine,
dizajner programa. Ivan Stukalo, 33 godine, tehničar u razmeni. Dejan Marković, 39 godina, obezbeđenje. Milan Joksimović, 47 godina, obezbeđenje. Branislav Jovanović, 50 godina, tehničar mastera. Slobodan Jontić, 54 godine, monter. Milovan Janković, 59 godina, precizni mehaničar. Tomislav Mitrović, 61 godina, režiser programa. Slavaj. Znate šta, šta mogu ja da vam ispričam? Da vam pričam o režimu jednog svog dana. O toj muci koju ja preživljavam. Ako ustanem ujutru i jednostavno sve je sređeno, sve ne možete više ni da čitate, uzmete štampu, pročitate. Onda odem na groblje, na neki način osetim potrebu, eto, ne idem svakog dana. Odem, ja sam tamo kamen, zajedno sa onim kamenjem. Jer niko ne razgovara sa mnom, te slike ne progovaraju. Šta onda, šta radim tamo? Mnoge majke znaju da se iskukaju tamo ili žene našeg naroda, da ne znam, ja ne umem. Noć, ja ne volim noć da mi dođe. Noć je za nespavanje, za muku, za ustajanje, za šetanje, za preslišavanje, za čitanje stvari koje nisu za čitanje. Onda se film odvija. Dovodite sebe do jednostavno do nemoći i samu sebe kopate. Eto, to je muka. Tražim snimak gađanja televizije, koji postoji. Postojale su tri kamere. I oni skrivaju. Ja danima ne mogu ovu sliku da izbrišem iz glave. Jer ja razmišljam da je tako mogao moj sin da izađe. A nije. I ko je imao prava da mu oduzme život? I oni tamo iz NATO pakta i ovi ovde. Ko se usudio? Jel ga rodio on? Jel ga negovao? Jel mu dao parče hleba? Jel nije spavao kad je imao temperaturu? Jel nešto uradio za to moje dete? Da bi ga poterao u Bosnu u rat? Da bi ga ovde ostavio da pogine? Prema tome to su bili izdajnici. Avijatičari... Znači, i oni koji su ih bombardovali, znali su da unutra ima ljudi. Šta bih rekla? Pozdravila se, s njim se pozdravila. I pitala ga zašto se nije vratio, zašto se nije okrenuo, zašto nije uzleteo, zašto nije nešto drugo uradio. A imao je 1000 mogućnosti. A da ne baca bombu na ljude. Jer oni su ostavljeni. Tih 16 ljudi je ostavljeno kao na žrtvenik. Pa verovatno da kroz tu borbu ja iskaljujem i tu svoju muku. Ja se ne svetim nikome, ja nikog ne mrzim.
Ja ni Milanovića ne mrzim, ja sam mu na sudu rekla, priznaj ko ti je rekao da ih ostaviš, mi nećemo tražiti da ti se sudi. Sad sam Veranu Matiću rekla, pokupi ove aktere zajedno sa sudskim istražiteljima, koje mi krivimo da su znali i da su ih ostavili. A ima ih jako puno, i iz vojske, iz televizije, neka priznaju da su morali da ih ostave, da ih, neka kažu zašto su ih ostavili i mi nećemo tražiti suđenje. Ali da se jednostavno pred ovaj narod izađe sa istinom. E, ta istina boli. I nemoć. Ja nastavim i dalje. Iako oni pokušavaju da zatrpaju, iako je ušlo u tu Veranovu komisiju i to od tog posla nema ništa. Apsolutno. A znalo se. Preko 30 dokumenata ja imam sa određenom namerom su ostavljeni. Zato mi pitamo zašto. Zašto su ih ostavili? A zašto su i ovi bombardovali? A posebno što su i jedni i drugi znali, i ovi da je unutra živi teret, kako se po nekim pričama priča, a i ovi da su ih ostavili. Jer su se svi odgovorni iz RTS-a našli posle bombe tu. I to zašto još uvek nema odgovor. Ne znam kad će ga dobiti. Nekoliko puta sam je rekla, kad ova zemlja prihvati sve svoje tajne da iznese na videlo, onda će biti to. A sa lažima stalno živimo. Sa lažima. Ova zemlja je puna tajni i dok ne izađe sa tim tajnama na videu, dok ne izađemo i ne pokažemo pravo lice, mi se nećemo osloboditi apsolutno onoga šta nosimo. Pravo lice je istina. Istina da se sa svim tajnama koje, pa i tajna je i televizija, tajna je i Dragiša Mišović, tajna je Dada Vujasinović, tajna je Ćuruvija, Pantić, da ne pričam koliko još i vojna lica i mnoga pre toga, koliko je vojnih lica nastradalo, ne znamo da su nastradali, samo zato što ih je pojao mrak. Razmaženo dete i više od oca nego od mene. Veselo, raspoloženo, bez obzira što sam ja imala tragediju, ja nikad nisam dozvolila da on to oseti. Sa njim se je igralo i pevalo i u ovoj kući uvek dolazilo društvo. Razdragano, pošteno, odgovorno. Ta odgovornost mu je došla glave. Znali su da su tu ljudi, a bombardovali su. Znali su da će biti bombardovanje, a ostavili su ih. Nisu ih sklonili. Zašto?